A gde ima? U radi pono. Kad sam rekao, izgleda kao da sam uskočio. Ovo je dobro bilo. Ovo će biti blooper, definitivno, da znaš. Okay. A gde može da se nabavi to? Ok, diši, dobar, diši, dobar. Diši. Može reći slova, reći da ima. Nije to dobro reći. Dobro, hajde, može. Ok, gde ima? Ne može, ne može, ne može, ok. Nema kod nas da se kupi. Ajde. Nema se kupi kod nas.